Ljudi dok su u osnovnoj školi, srednjoj školi, pa eventualno na fakultetu, oni se nekako viđaju unutar svoje generacije i tad je mnogo lakše pronaći partnera. Međutim, kad se završi fakultet, kad se neko zaposli u nekom preduzeću, je mnogo teže pronaći partnera, jer su uloge definisane. Znači, neki traže u preduzeću, neki traže među strankama. Kada se izlazi, onda se opet izlazi u nekom relativno ograničenom društvu. U generaciji su mnogi, tako već, naši partnere i mnogi su zauzeti. Tako da je potrebno onda potražiti partnere u nekom, da kažem, širem okruženju i onda su portali kao što je ona-on.com jako dobri. Ja znam nekoliko mojih bivših klijenata koji su sad u ozbiljnim i zadovoljnim u svojim vezama, a partnera su upravo pronašli na vašem portalu.